Osnovnu školu Branko Radičević pohađa 398 učenika, dok je u prvi razred krenulo njih 43. Nova školska godina je počela, učenike smo dočekali, naravno, naše prvake u novoj, rekonstruisanoj, sređenoj školi. Pratili ste to prethodnih meseci, koliko smo radova imali, šta je sve urađeno u našim školama. Kažem našim, izražavam se u množini, jer mislim i na naša područna odeljenja u Dedinju i Makršanu. Tako da smo zaista 100% pripremljeni krenuli u ovu školsku godinu. Nadamo se da će biti mnogo bolja, mnogo uspešnija, mnogo sigurnija, bezbednija, da će nam deca biti i mi naravno zdravi i da ove godine nećemo imati problema kao što smo imali prethodne dve godine. Ovu školu nedavno su posetile i članice udruženja Kolo srpskih sestara. One kao i svake godine pripremaju prigodne poklone za đake prvake, to su uradile i ove godine. Jako lepi paketići sa nekim najneophodnijim stvarima potrebnim deci za početak školske godine. Sreće i radosti je bilo previše zaista u učionici, ne samo ovde u Bivolju, nego i u Dedini i u Makrešanu. Deca se raduju poklonima, vole da primaju poklone, tako da zaista, eto, Kolo srpskih sestara na pravi način zna kako da obraduje prvake. Prvaci su se za svega par dana adaptirali i prilagodili na novonastalu situaciju i, kako kažu, vole da uče. Super je i imamo baš dobru učiteljicu i mnogo mi je lepo. Mi imamo super učiteljicu i idemo u školu u Bivolje. Hvala, je super, učimo i pišemo i učimo slova. Ovo je mnogo dobro zato što mi učimo, pišemo, učimo slova, radimo sve i možemo nešto da naučimo. Prosto tako možemo da naučimo nešto i da budemo pametni. U narednom periodu planuje sređivanje parkinga ispred škole, a očekuje se da uskoro budu zamenjene i školske klupe.